Evropski pokret u Srbiji u saradnji sa Fakultetom političkih nauka Univerziteta u Beogradu organizuje projekta Evropa za mene debate širom Srbije u 17 različitih gradova u Srbiji. Projekat je podržan od strane delegacije Evropske unije, a cilj projekta je da se približi proces evropskih integracija građanima i da se pruže prave i korisne informacije o ovom procesu. Postoji velika zainteresovanost građana za proces evropskih integracija u Srbiji. Ono što nedostaje su upravo debate i zbog toga smo se odlučili da približimo taj proces građanima jer građani jesu zainteresovani za ova pitanja. Pa, Srbija nije baš šampion u usklađivanju svoje spoljne politike sa zajedničkom spoljnom međunarodnom politikom Evropske unije. Mislim da ove godine taj procenat usklađenosti najmanji od kada se prati čitava stvar. Srbija nije uskladila svoju spoljnu politiku sa spoljnom međunarodnom politikom Evropske unije, ne samo po pitanju Ukrajine, nego i po pitanju čitavog niza drugih problema i žarišnih tačaka u svetu, od Čada do Sirije. I taj procenat neusklađenosti, nažalost, sa vremenom sve više raste, ostalo se smanjuje. I recite nam dok se stiglo sa reformom sektora bezbednosti? Nije se stiglo apsolutno ni do kakvog napretka. Naprotiv, čak i ona dostignuća koja su postignuta u reformi sektora bezbednosti do negde 2010. godine su ne samo zaustavljena, nego su u stvari počele da se ozbiljno pogoršavaju. Politizacija policije je u punom toku, sudovi se pokazuju kao nedovoljno nezavisni u svom radu. Što se tiče vojske, tu je situacija malo bolja, ali u poslednjih nekoliko godina nije bilo nikakvog napretka. Demokratska i civilna kontrola sektora bezbednosti je u ozbiljnom problemu. Parlament očigledno nije u potpunosti u stanju da radi taj svoj posao, zato što prosto ta jedna nezavisna kontrolna uloga parlamenta odnosno na sektor bezbednosti je maksimalno skrajnuta. Ukupna situacija je takva da od reforme sektora bezbednosti, barem u onom smislu u kojem se to ranije govorilo, kao proces koji treba da vede za demokratsko upravljanje sektorom bezbednosti, nije ostalo skoro ništa. Šta možemo reći o bezbednosti ako govorimo o vojnoj neutralnosti u trenutnim uslovima geopolitičkim u Evropi pa i u svetu? Srbija je proglasila vojnu neutralnost jednom skupštinskom rezolucijom iz 2007. godine i ta politika dugo nije imala nikakvo uporište u jednom drugom strateškom dokumentu i to je ono što je bila meta kritika svih analitičara i stručne javnosti. Tek sada, nakon što su predloženi dokumenti nacrti strategije nacionalne bezbednosti, prvi put u stvari ta politika malo objašnjava. Ja ne vidim da postoji neki veliki problem sa tom politikom, ukoliko je to orijentacija države, ona je u potpunosti u skladu sa nekim evropskim ambicijama, u načelu nije u neskladu sa evropskim ambicijama države, međutim, moglo bi da to postane. Ukoliko ta vojna neutralnost se pretvori u jednu vrstu proruske, tako spoljne politike, to će onda predstavljati veliki problem za ulazak Srbije u Evropsku uniju, što istočne evropske zemlje pa i ove ostale nisu spremne da prime jednu državu koja bi mogla da bude ruski trojanski konj i da sprečava bilo kakve zajedničke akcije protiv Rusije. Znate da se u Evropskoj uniji odluke o spoljnoj politici donose konsenzusom i da recimo kad bi Srbija sutra bila primljena u Evropsku uniju, ona bi mogla da zaustavi recimo sve obnavljanje sankcija protiv Rusije. Da li to za baltičke istočne evropske zemlje koje u Evropskoj uniji vide u stvari oslobođenje od ruskog uticaja, instrument delovanja ako treba i protiv ili u odbrani od ruskog uticaja, u te zemlje bi videle Srbiji potencijalno objeli trojansko konje i vide ga i to može onda da predstavlja veliki problem na putu Srbije ka članstvu.